Znate kako da kada, prvo to je u nadležnosti policije sada, gdje ste čuli ste mi za taj incident, i odmah smo prijavili policiji, odnosno ona je prijavila, mi smo sarađivali s policijom, tako da je jedan od te trojice migranata je bio kod nas, koji je odmah odveden na saslušanje, i to je sad u rukama policije, ali ja bih naglasio da, kako da vam kažem, nemojmo da dižemo lažnu buku i nemojmo da verujemo svim polu informacijama. Znači, kako bih vam rekao, ti ljudi su u nekoj muci. Ja razumem i stanovnike Pirota i naravno da je nama na prvom mjestu bezbednost našeg stanovništva, ali nemojmo da pravimo famu tamo gdje je nema. Dobro, da li je bilo makar nečega što je moglo da uznemiri i gospođu i taksiste, a i Piroćance sve ukupno? Pa znate kako, mi smo kao Komesarijat za izbjeglice i migracije Republike Srbije odgovorni za stanje u Sencima i naravno da pratimo ovu migrantsku krizu. Od 2015. godine traje ta kriza i mi se trudimo da domicilno stanovništvo nema nikakvih problema. Kao i da tim ljudima pružimo kakvu takvu negu i da jednostavno, kako bi to rekao, to bude pod nekom kontrolom. Sada, da li je bilo to incidenta? Uvijek se dešavaju incidenti, da se mi razumemo, nisu oni bezgrešni. Ali kao i u našoj populaciji, tako i među njima ima i ovakvih i ovakvih ljudi. Tako da, verovatno se nešto desilo. Sigurno ne bi ta gospođa bez razloga reagovala. Međutim, da li je to ozbiljno, da li je ona samo ima strah, to već ja ne mogu da vam kažem. To će policija da reši i ne znam da li ste li dobili izvešte policije, nije uvijek niste dobili nikakve izvešte. Pa mi smo poslali mail danas i nadam se da ćemo nešto dobiti. To je jedno drugo. Da li vi radite s migrantima? Da li ima tamo razgovora o ponašanju? Da li znaju gde žive? Da li pokušavate? Bio neki pokušaj turnira, socijalizacije, neki od njih idu u školu, neki ne idu. Kompleksan je problem. Znate šta, mi upravo na tome i radimo. Znači, prilikom otvaranja centra 4. kilometra otvoren je negdje decembra meseca 2016. godine. Bile su smeštene porodice, djeca su išli u školu, čak i grad Pirot za škola, ako mogu tamo da kažem, dobio neke donacije, imao je neke benefite od tih migranata. Evo sada trenutno radimo na uvođenju pijaće vode naselju 4. kilometra, već i celo ono naselje, vikend naselje, Berilovac dobiti pijaću vodu. To nikad nije postojalo u Pirotu. To su sve donatorske pare. Znači, na konto migranata mi pokušavamo da pomognemo i lokalnom stanovništvu. I činimo to koliko god možemo. S migrantima se non-stop održavaju radionice, non-stop se priča sa njima da oni moraju da poštuju naše zakone, da mora da je ovo neka druga kultura u odnosu na njihovu i da jednostavno to poštuju. Ali kao što vam kažem, ima raznih ljudi među njima, tako da ne možemo da sprečimo sve. Rekao sam nekako vašim kolegi i učećimo mi se da se mi trudimo da stanje u centru bude stabilno i da njih edukujemo gde su došli i gde se nalaze. Koliko ja znam, došlo je do nekih promjena. Ranije su tu bile neke porodice, sad su te porodice se odselile i mahom su sada samci i negde ih ima oko 170. Čak se priča u Pirotu da je jedan pun autobus iz Šida dovežen ovde s migrantima. Da, kažem, šta je od toga tačno? Imate sve, apsolutno to sve tačno, međutim oni su već, ti koji su gosti Šidori su već napustili taj centar na 400 km i da shvatimo jednostavno, ti ljudi ne žele da ostanu u Srbiji, znači oni su ovdje u tranzitu. E sad, to je već stvar politike o kojoj ja niti znam, niti mogu da pričam, zašto su oni ovdje, ali oni žele što pre da napuste Srbiju. Kam te sreće da mi žele da ostanu ovdje, to bi znači da smo mi ekonomski jaki i prosperitetni. Ali oni, njima je cilj zapadna Evropa i oni samo hoće tamo. Znači, ovdje su samo trenutni. Niti jedan od njih ne želi da ostane u Srbiji.